Aha. Znojevo da je pod stresom, ali nema fizičke. On je vidio da ne može, pa da vidite u kabini, ja to nisam. To je puno ovih vreća. A šta je to? To je neki građevinski materijal? To je neka, da, za nekog. On je probio brklju, je tako, i došao na prvu? Ne. Ne. To vam je bio neki zastoj tu dole. Vjerovatno s ovih vidim da farbaju one zebre i to. I tu je malo bio zastoj, kamion je prešao. A prikolica je, vidite gdje je udario. Ostala, u među vremenu se spustio branik, vlak je na, to je na nagac, jel? Da. Vlak je odavno išao. Da, da, ovo je. I udario je u prikolicu. Znači, on je zbog zastoja, maltene, ostao zarobljen. Tako je. On je prešao kabinom, ali nije ovaj ovo uspio. Da, ajde. A i strojevođa vidio da nema. On je brzo kočenje i bježi. Da bi mogli preći, kada vidite u kabini, to vam je puno bi poginuo 100%. Thank you.